Juče smo imali posetu jedne ozbiljne delegacije iz Vaterpolo saveza Srbije, Ministarstva omladine i sporta i Vrnjačke Banje, koji će imati priliku da posle održanog evropskog prvenstva u vaterpolu budu domaćini, odnosno tamo će se preseliti zatvoreni bazeni iz Beograda, dakle u Vrnjačku Banju. I ljudi su takođe hteli da čuju naše iskustva oko bazena, oko samog načina izgradnje, obezbeđenje finansijske konstrukcije i eksploatacije bazena, tako da je to drugi primer da smo na nekom drugom planu postali takođe opština za primer, što je meni veoma drago.